Не мешай, бе! Okretna je Amerika i zlato zosja. Evo je Rusa, evo je te interesu. Šta nam je interesu da ga? Evo, evo. Daj kuma da peče. Stani igra, molim, stani igra. Evo je Niko, ne igra, evo je interesu. Pa mi tebi igraš, mi snimam. Šta je Rusa? Evo igra sad, mi te pošto igra. Da ste mogli da jebe igre? Drago me, neka stane snimka lišu, be. Neka se čude ti od Balgena ti ime, da majka da ti ime. Eto, strašno. Čalmaš. Aš elegant, tam bejte, kaj mi igrate, kaj veš? Thank you.
više paš. Da, ovo krasne me bička. Mita. A, ne, gasne. Dobro je godano. Poznatim da, potreba da. Drži grande da kruza. Da se kvarne za zeleno, a srce mi da se sredi. To ne cvrtu. Prolože duge. Lepokna, prolepokna. Let's go.